Evo nas u Čuruškom ataru sa našim uglednim domaćinima, vrednim domaćinima iz Čuruga. Milan i Zoran su vaši sagovornici, a ovo što gledate jeste na imanju Zorana Bubnjevića, ogled NS hibrida. Momci, hvala vam na gostoprimstvu i ajde rečenicu jednu, ovo što vidimo, šta treba da se uradi da ovako dobro izgleda. Milan, u kratko. Pa pre svega vrhunski su hibridi, ovo je grupa 600. 6140 i 6030, to su hibridi koji su namenjeni za čardak, za skidanje u klipu i znači to je sam vrh kukuruza što se tiče za čardak. A što se tiče primjene i agrotehnike, odrađeno je sve maksimalno, dobili smo padavine kad su trebale i to je to. Znači sad fantastično izgleda, u odličnoj je kondiciji, tako da za sad nema nikakvih problema. Zorane, vidi, ja ne mogu da se otmem. Vidim i novu genetiku si sad, ovo je 6000, si prvi put sejao ovo, je to tačno? Da, prvi put sad je u našem posjedu, grupa 600 i FAO grupa 400. Do njega ćemo... 6000 i FAO grupa 400. Do njega ćemo doći, vidim, vidim dosta dobro ti izgleda, šta si uradio da ovako dobro izgleda? Pa vidite, trudili smo se da damo ovo sve što zahteva mere, tako, džubre smo na vreme uradili, setva je bila u optimalnom roku, znači, e sad, jedina stvar koja je, nama išla na ruku, to su padavine. Jeste dobili koliko kiše? Pa dobili smo, evo sad, u poslednje tri dana, dobili smo negde od 30 do 50 litara kiše, gde je to već naše useve vratilo, dobro u neku normalnu i da ti usevi, nalio, što kaže naš narod, i popune taj klip. Evo vidi sad ovo što gledamo, upravo sto klipovi, zaista, da. Možda se ponosite s time što biste rekli. Pa ja se da vam kažem, samo inače struktura nismo spomenuli, setve je negde od 17 do 19 cm razlika od hibrida do hibrida. Jeste se plašili te guste setve? Pa da vam kažem nešto, teo sam, zato se i zove ogledno polje, teo sam radi samog sebe da vidim koliko on može da iznese i koliko on može da brani tu svoju genetiku naspram dekalba, pionira i ostalo. Ali kad pogledamo, zaista možete biti ponosni. Evo još jedna nova linija NS 4000, znači ona tamo, znači evo to su klipovi koje mogu da se vide. Još ovu tablu da pređemo, znači zaista, Milane, i ti si uključen dosta bio u ovome, svega onog što smo gledali. Da li se vi više molite Bogu, Čuružani, pa ste dobili više kiše u odnosu na ove druge poteze? Sve to kocka, sve to sreća. Znači, sreća je potrebna u svakoj delatnosti, u svakom poslu kojim se bavimo, pa tako i u ovom našem i u poljoprivredi. Bez sreće nema ništa, a bez kiše takođe, to je to. Kako vam se sviđa ove dve linije, 4000 i 6000, ovo što se da vidjeti? Pa obećavaju, nema šta, obećavaju, vidjet ćemo kad budemo skidali, a za sada fantastično izgleda. Zoki, zašto NS? Zašto NS? Sad imamo vojicu da spiti. Pa evo da vam kažem, NS, malo pre sam rekao, isključivo zato što je to seme naše i naših doktora koji su proizveli, koji su radili dugo godina na tome, i tu je taj naš institut kojeg i mi kao poljoprivrednici treba da podržimo. Ipak je to naša pamet, naši ljudi i na kraj krajeva, zato što to seme ipak nama daje život. Milane? Pa nije šta reći, to smo sve već jednom rekli, naše domaće i od toga ne odustajemo. Znači, hibridi pravljeni za naše podnevlje i fantastični su. Prinosi su okej, korektna je cena, korektni su ljudi. Tu su na 40 km, ja 100 puta ponavljam, kad god nam nešto treba, izađu nam u susret. Čujemo se, dogovaramo se, ako ima nešto novo, nešto pametno, probamo, tako i ovaj ogled. Mi danas ovde ne bi bili sigurno da nije ljudi sa instituta. Jel vas izneverio kad? Mene ako pita, ne. Pa pogledajte vi, mislim, pogledajte taj sam kukuruz. On je, ja sam viši od njega, a pogledajte njegov klip. Ja, pogledajte, mislim. Automatski mi smo u startu, lakše ga skidamo, manja je potrošnja goriva i lakše. A prinos je zadovoljavajući. Hoću da kažem, dobar. Domaćinski. Domaćinski, da. Da svi stavimo ruke ovako, ovde ovako, i da kažemo, vidi,
za domaćinsku Srbiju, domaći NS hibridi i ono što sad Privredna komora Srbije. Ovo je čuvar kuća. Da. Sejmo domaće. Tako je. Sejmo domaće. Tako je, sejmo domaće.